Večeras saznajte koliko daleko su takmičari spremni da odu i priznaju javnosti najintimnije tajne. Suočavanje sa najdubljim priznanjima. Teške odluke za 5 miliona dinara. Trenutak istine. Da li ste se ikada zapitali kolika je cena istine? Večeras naše kandidate od 5 miliona dinara razdvaja 21 pitanje i naravno njihova spremnost da na ta pitanja odgovore sasvim iskreno. U toj nameri da osvoje 5 miliona dinara, oni će se nama podeliti najintimnije detalje iz svog života, ali iz života svojih najbližih. Potraga za najiskrenijim stanovnikom Srbije se nastavlja. Ja sam Nina Radulović-Lečić, a ovo je Trenutak istine. U prethodnoj emisiji imali ste da vidite i da se upoznate sa našom kandidatkinjom Vesnom, sa kojom nastavljamo razgovor i večeras. Doduše, prošli smo kroz samo dva pitanja, ali hajde za početak da se podsjetimo kako je to izgledalo u prethodnoj emisiji. Kada ste počeli dobro da zarađujete, da li ste strastveno kao malo dete svima koje volite kupovali poklone? Da. Vaš odgovor je istinit. Da li ste se odavno pomirili sa tim da vas kao kafansku pevačicu gledaju samo kao seksualni objekat? Da. Vaš odgovor je istinit. Vesno, dobroveče i još jednom dobrodošli u Trenutak istine. Evo pauza od nedelju dana, ali nadam se da se vi dalje osjećate spremnom da sve svoje tajne iznesete u javnost. Da. Da. Videli smo kratko podsjećanje, ali hajde da prvo predstavimo vašu pratnju. Ponovo ste poveli svog druga Simu i Ivicu, brata od Ujeka. Dobroveče još jednom. Do sada niste imali priliku da upotrebite stop taster, ali ukoliko budete to želeli, ali Bože zdravlja, da naravno, Vesna će ići sigurno do bar 250.000, ali tako, Vesna? Ali hajde da ne licitiramo odmah na početku. U svakom slučaju, stop taster će vam poslužiti ukoliko ne želite da čujete odgovor na pitanje koje sam Vesni postavila. Neka to ne bude na poslednje pitanje, pitanju od 5 miliona dinara. Ja ću u tom slučaju pročitati pitanje koje predstavlja zamena. E, dobro, Vesna, hajde da ovako ponovimo. Vi imate čak 48 godina, kažem čak zato što izgledate jako dobro, zaista. Još jednom hvala. Dobro, bit će tu još komplimenta, verujem. Vi nemate ni supruga, ni decu. Vi inače ste pevačica po zanimanju, ali tako, i vrlo mlade ste počeli time da se bavite. Pitanje broj 2 je bilo da li vas gledaju kao seksualni objekat s obzirom na to da ste kafanska pevačica. Vi ste rekli da ste izvukli najbolju poentu iz toga, a to je da znate da vas tako doživljavaju, ali i da vam to... Spojiti lepo i korisno. Spojiti lepo i korisno. E, to sam baš htela da čujem. Hoćemo da pređemo na treće pitanje, pa ćemo da stoveramo. Pitanje broj 3. Da li ste se u momka koji vas je izigrao zaljubili nakon što ste sa njim proveli samo jednu noć? Da, nažalost. Vaš odgovor je istinit. Hajde, Vesna, odmah da čujemo kako vas je izigrao, pa da nastavimo. Pa ovako. Hoćemo sledeće pitanje, pa ćemo onda da vežemo to, ali može? Pa može. Idemo na pitanje broj 4. Može. Da li ste momku koji vas je izigrao ukupno poslali više od 10.000 dolara?
nastavku emisije pogledajte koliko daleko su takmičari spremni da odu i priznaju javnosti najintimnije tajne, suočavanje sa najdubljim priznanjima. Teške odluke. Trenutak istine. Da li ste momku koji vas je izigrao ukupno poslali više od 10.000 dolara? Da. Vaš odgovor je istinit. Dobro, Vesna, hajde sad mi ispričajte celu priču, malo pre sam vas prekinula. Pa evo kako ovako, ste ga upoznali? Šta da kažem, ja sam njega dugo godina znala, ali me nikad nije interesovao kao muškarac. Ne kako znam, ste ga znali? Je li on tu bio neki komšija, prijatelj? Ne, kako? On je bio gost u lokalima gde sam ja nastupala u Mladenovcu. Međutim, ni na kraj pameti da ću ja uopšte da legnem sa njim. Smešno. Bilo kakav kontakt nikako da ostvarite se? On je bio... A je vam se nabacivao nekako? Kako pa došlo jeste, toga? Ali on meni bio smešan. Tada. U kom smislu? Fizički pa, ili... Ne, fizički je bio jako, mislim, na oko, okej. Okay. Vizualno, ali valjda pod dejstvom alkohola i tako neki njegovi komentari su mi bili malo smešni, da kažem, ispod mog nivoa. Nikad me ništa nije povuklo. Pa kako? Kako je došlo do toga da vi ipak odete sa njim? Pa evo, prošlo je neki izvestan vremenski period. Ja sam umeđu vremenu, dok sam njega viđala, ja sam živela sa jednim momkom nekih 4-5 godina. Znači, vi ste imali neku ozbiljnu vezu? Imala sam vezu, da. Tako da me u principu stvarno niko nije zanimao. Radila sam svoj posao profesionalno i ta veza je pukla. Bilo kako bilo. Razišli smo se kao dva prijatelja, bez obzira šta je ko kome priredio. Ja sam već umeđu vremenu čekala vizu za Ameriku. Da odete tamo, da radite šta? Da, odem da radim svoj posao, da pevam, naravno, da nastupam. Tako da se to neko čekanje odugovlačilo mesecima i već kad je bilo na kraju da ću ipak ući u ambasadu i bila sam sigurna da ću otići, mislim, nema razloga da ne dobijem vizu. Ja sam nastupala u jednom lokalu u Mladenovcu, restoran Panorama, verovatno je mnogima poznat prema Aranđelovcu, Topoli, već gde. Dobro. I on je posle dužeg vremena, znači on se pojavio u tom lokalu. Ja sam već bila u pregovorima da uđem u ambasadu, samo sam čekala... A je li on to taj... znao? Jeste, mislim, jeste vi ne, s njim? Ne, on se zadesio u kafani. Znači, ja sam već imala viziju, veza mi je pukla. Dobro. Ništa nije išlo, krenulo je nizbrdo kako je krenulo. Ja sam živela u nadi da ću da odem iz zemlje i da krenem u neki novi život, jel? On se pojavljuje u kafani. Naravno, ja si raskinula sa momkom, pa... Da se to nije pročulo možda? Po, verovatno. Verovatno, pošto sam ja u tom lokalu dugo radila. Da, pa je mogao da sazna od nekog. Verovatno. Da. I ovaj komentar, pa ja sam raskinula s devojčicom. Tamo ovamo, već kafanski neki razgovor, ja sam radila. On je bio dosadan. Pa dobro, znaš, otkad ja tebe... Otkad imam pik na tebe, ti se meni sviđaš. A kad se to, izvinjam se, samo jedna digresija, kad se to, Vesna, dešava? Pre koliko godina? 2007. Znači, relativno skoro. Dobro, i nastavljamo dalje. I, ja imam pik na tebe. Da, ja ga gledam, obukla sam neki minić. Naravno, mislim, utegnuta uvek na poslu. Vi ga gledate, u stvari on vas gleda. Biće da je pa, dobro, sad dobro. I onako i on meni ne izgleda loše. A čime se bavio? Jel vi znate ko je taj čovjek? On je za javnost neku kao, radio kao autolimar. A što kažete za javnost? Pa šta ja znam, bavio se mnogim drugim nekim, kako
kako da ja sad to nazovem. Poslovima koji nisu bili... Koji meni nisu bili ni poznati, a nisu ni legalni, što sam ja posle saznala, naravno, kroz tu našu neku ludačku vezu. Ne znam, još nemam prave reči da nazovem to. I kako kažete, on se vama dopao, on vama kaže da ima pik na vas već dugo? Jeste, u stvari on je meni bio smešan i simpatičan, istovremeno. I ovoj... Pa dobro, vi tu noć odete sa njim. Dogovorimo se, dok ja umeđu vremenu razmišljam, pa daj, mislim, daj da ga otkačim i onako ću već da putujem. Ajde da vidim šta se toliko eksponira, ajde da ga probam i da ga šutnem. To je u stvari, trebalo tako da bude. Brzo, potezno, da vi saznate šta se iza toga krije. Kad ono sudbinski. Molim? Kad ono na kraju sudbinski, šta vam uradi? Pa, evo sad, kad već pitate za to. Znači, posle te noći on je meni predlagao da mi idemo kod njega kući. Navodno, s kim ja živim, a ja sam sama. Da li neće meni neko nešto da uradi kod tebe? Ne, rekao, tamo samo ja tebi mogu nešto da uradim i niko više. I on je onako polupijan, pijan, već krenuo sa mnom, ja sam vozila auto. Vi niste, nadam se, bili pijani? Ne, tu noć ne. A tu noć, dobro. Ne, znači pre toga sam imala... Epizode, jel? Tu su ono... Publika. Pa čućemo, mislim, reći će nam vaši prijatelji. Sve za ljude, šta da radi. Dobro, jeste. I naravno, mi smo proveli tu noć zajedno. On je, ja sam njega odvezla ujutro za Mladenovac. On je meni prezentirao neku svoju obavezu. A jel ta noć nešto promenila kod vas kada je slika o njemu u pitanju, jer ste rekli da je on vama bio smešan? Jednostavno je meni u krajevitu sa njim bilo tad. Nešto... Pa na kraju to vam je bilo potrebno. Nisam duže vreme imala nikog. I onda odjedno se... A je li to jedina noć koju ste proveli sa njim? Pa bila je još jedna i više nijedna. I on je vas na osnovu te dve noći... Strašno. Kao da sam bila u nekom horror filmu. Ma kakvom horror filmu on je vas opčinio? Verovatno. Da. Ne znam, možda. I sad, kako se dalje nastavljala ta priča? Pa evo ovako. Ja sam njemu rekla da ja idem za Ameriku, već šta. On je meni servirao priču da je on u jako velikim problemima, da mora da ide za Crnu Goru, da radi kao fizikalac tamo na građevini već, jel? Da je u velikim dugovima, tako da ja sad ne mogu baš da vratim film. Dobro, ali to od prilike da, ta njegov kao životna priča. On se sprema da ide za Crnu Goru, on se pakuje, nema para. A ja razmišljam kako da mu dam pare da ne ide. Da ga zadržite. A čekajte, iskreni ste, Vesna, sviđa mi se to. Čekajte, samo jednu stvar, da ne ode, a da ostane. Da budemo zajedno. Ali vi biste išli u Ameriku. Jeste. Pa biste ga vodili, kako šta? Već je priča složena da ja njemu pravim papire. Aha, da, pa jasno, dobro. I? I naravno, on već meni kaže, ja moram za Crnu Goru, ja sam obećao, čekaju me ljudi, ide nas više već. Je li on vama tražio pozajmicu ili da mu zaista... On nije tražio to veče. On je tražio od tu nekih naših zajedničkih poznanika. Međutim, da bi to došlo do mojih ušiju i da bi ja sama, kao mušica na lepak... Vi mu ponudiš. Šta ti treba, koliko ti treba. I koliko mu je trebalo, Vesna? Njemu je puno trebalo. A je li vam odmah rekao i spalio kao sada? Pa za početak mu je trebalo nekih 300 evra da krene za Crnu Goru. Za kartu, otprilike. Za potrebe tamo, jel? Jer ne zna gde ide ni da li će biti isplaćen, a u velikim je dugovima. Navodno u Mladenovcu i već da li sam u Mladenovcu kome šta duguje, to on najbolje zna. A vi niste proverili nešto o tom čoveku? Pa ja sam samo znala stvarno gde mu je kuća, znala sam mu brata. Majku sam mu vidjela na Blic jednom, ali nisam znala sam da nešto mu ovako, možda preprodaje auta, radi Tuli Mariju, možda nekog zavrnuo za neke pare ili za neke auta. Ali to je kao urok službe, jel? Da, ali na kraj pameti nisam imala da radi to što radi sad i čime se bavim. Ali dobro, Vesna, vi pomenu ste 300 evra, ja čuh ovde 10.000 dolara. A to posle, kad sam otišla za Ameriku. Pa to mi ispričajte. On je otišao za Crnu Goru, jel, ja sam
njemu dala te pare. Mm. On treba da dođe da me... Mi se čujemo telefonom svaki dan. Aha, znači veza telefonska. Veza funkcioniše, ja njemu dopune, svaki dan uplaćujem 1000 dinara da bi nas dvoje pričali. Evo ga gospodin Sima, pa, koji uplaćimo. Gospodine Simo, pa jel vi niste posumnjali nešto? Ništa? Nije Bog pomogao. A, posumnjali ste? A jeste skrenuli Bog. Pažnju? Ne. Ne? Pa nego šta, kao da udari glavom u zid pa će sama shvatiti? Ja da sam rekao, ono bi rekao šta te briga. Pa kako, šta vas briga kad vi učestvujete u tome? Pa ja šta mogu, ja odnesem, uplatim joj i završio sam posao. Ali to svakodnevno ide tako. Na poštu ako treba se plati kredit, to se polomi, trči. A kako ste mu slali novac? Western Unionom iz Amerike. Odete vi tamo? Trebala sam da krenem za New York. Dobro. I da me on isprati na aerodrom. Da on dođe iz Crne Gore, da me prati na avion. Ali da vi njemu ipak uplatite da bi on mogao da dođe? Jeste, ja pošaljem i pare, sve, da on dođe mene da isprati na avion. Šta se dešava, on obeća, on je krenuo, navodno, iz Crne Gore. I ja se spakovala u agoniji, zaljubila sam se, odlepila sam, poludela sam. I dolazi mi brat da me prati i dovodi ženu i sina. Tad mu je se rodio prvi sin. Dolazi on da me isprati, ja čekam ovoga, do ujutru njega nema. Nema šanse, uopšte nemaš. Avion? Gde? Jel vam otišao avion? Ne, vi kažete da je on kada... Ja sam otišla na aerodrom. Dobro. Čekate njega? Ne, čekam ga više, ušla sam u avion, ogorčena, nikakva. Ali vam se on nekako javio da neće doći? Ja sam njega pozvala iz Amerike. Kad ste stigli? Kad sam stigla. I on je meni smutio neku priču. Da je imao problema na granici, da su ga opljačkali, da nije imao pare čime da dođe. Milion nekih njegovih izmišljotina. Nemam pojma, ja to tad nisam, jednostavno nisam želala da čujem da je to laž. Ja sam verovala. Da, vama je sve to zvučalo ubedljivo. I kako on vas nagovori da vi njemu 10.000 dolara... A nije to bilo odjednom 10.000. Ovako. On meni kaže, ljubavi, ja se puno mučim ovamo, ja svaki dan ga zovem iz Amerike, mislim, i to je bilo trošak. Normalno, pa da, sve to spada to. Te na skeli sam, te ne znam već šta je radio. Ali kako vam traži novac? Kako, šta kaže? Ja, ljubavi, nisu me isplatili ni mene, ni ove moje drugare, mi nemamo šta da jedemo. Znači, na taj najgorimo... Ali vi sad se smijete tome? Sad se smijem, sad je smešno. Dobro, i? I molim te, ljubavi, čupaj me odavde da dođem tamo, kod tebe. Šalji nešto da preživim. Ja 200 dolara, 300, 500, kad nakupi se 10.000 dolara. E, a šta on uradi s tolikim novcem? Otkud ja znam? Kad ja nisam bila tu. A jeste li vi, Vesna, njega posle toga ikada videli? Videla sam ga još jednom. Znači, ja sam njemu uradila garanciju. Našla sam ljude da mu urade garantno pismo da on dođe kao turista u Ameriku. I on isto mene trebao da sačeka na aerodromu. On mi nije sačekao. Ja sam donela tu garanciju, on je nešto prolongirao, taj dolazak iz Crne Gore, prolongirao do zadnjeg dana, malte ne, dokad sam ja trebala da se vratim za Ameriku. Jer ja, čekaju me ljudi, nastupam tamo, mislim. Ja sam samo došla, napravila sam prvi izlaz. Pošto je meni radna viza bila na godinu dana. Znači, vi ste tamo bili u tom trenutku koliko? Bila sam neke do aprila meseca. Ali koliko je to u cugu? Od nove godine. Nastupala sam novu godinu. Otišla sam 2 dana pred doček 2008. I u aprilu sam se vratila. Znači 4 meseca. 4 meseca. Ja sam za ta 4 meseca njemu poslala bar jedno 2000 dolara. Bar. Zarađivala sam super. Da, to vidim. E, i šta na kraju, znači vi ste njega videli posle kada ste mu dali to garantno pismo? On je došao iz Crne Gore kad ću ja, na 3-4 dana kad ću ja ponovo da se vratim za New York. Tad je bio sa mnom. Tad sam mu kupila garderobu, donela sam mu punu torbu stvari, patika, već šta da ga obučem. Jer je stvarno došao ko slepac.
i ja sam morala da idem. Međutim, on se meni ne javlja, ne ispraća me uopšte. Ja ponovo odlazim za Ameriku, ja ga zovem iz Amerike. On kaže da su ga odbili. A u stvari, jesu ga odbili? Ne znam. Vi više nemate kontakt sa njim? Ne. Hoćemo da idemo da čujemo pitanje broj 5 pa da nastavimo? Može. Pitanje broj 5. Da li ste imali ozbiljnu nameru da saspete šaržer metaka u glavu svog partnera koji vas je izigrao? Da. Vaš odgovor je istinit. Hvala Bogu, Vesna, sabrali ste se, niste to uradili. Hvala Bogu. Sad mene interesuje, Ivice, je li ona to pominjala vama kao ozbiljno, da će ona to da uradi? Pa ovako, ja sam se družio mnogo s njom, znači nisam se razdvajao više nego s mojom rođenom sestrom. Ali što se tiče njenih veza, ona kad me pita šta je, kako je, kažem, sine, ja zovem sine, ona mene sine, u to neće se mešati. U kafani, ne daj Bože, bilo gde, ja sam išao s njom za probleme, ako ima negde. A čekajte, što nećete se mešati kada ovo nije, mislim, ovde nije posredi ljubav, koliko ja vidim, nego jedna prevara, ako ste vi to osetili i videli, trebalo je da to kao brat? Ja tad trenutno nisam bio tu. Aha, niste bili u tom trenutku tu, dobro. Nije u tom trenutku, baš na duže vreme, ja sam išao i u Beč i... Nebitno, ali... A ste bili u toku, znali ste šta se dešava? Naravno sam je savjetao da mislim to pusti to budalku. Ja znam ga ovako izljeđenja, ali bilo koji daj drugi. Nebitno, znači... Znači, vi ste njoj rekli da slovi od njemu takav imidž u gradu, ili tako? Pa ne znam. Znači, vi ste znali. E, pa to me interesuje. Da li imao neko da vas posavetuje, da vam kaže ko je on i kakav je? I kako ste vi konačno shvatili da je on vas prevario, da nema tu lje od ljubavi i da nastavite živite sa tim? Evo ovako. Znači, povrh te garancije koju je dobio i rečeno je šta je rečeno da su ga odbili, ja sam poslala drugu garanciju. Sa njim sam se takođe čula svaki dan. Takođe mu slala novac da završava od papirologije šta mu treba da bi dobio vizu. Jer on da bi ušao u Ameriku sa turističkom vizom, on mora da poseduje neke nekretnine. On mora nešto da ima na sebe. Ne može on da ode kod turista bez banke, mislim, vam pameti. Da, i? I on je to iskoristio jer ja, znajući tu proceduru, ja sam slala kao blesava. Da on legalizuje tu radnju ili mrsku, da plati porez unazad ne zna koliko godina. Jao, Vesna, pa vi ste njega osigurali za budućnost, koliko ja vidim. I šta se dešava? Ja sam poslala njemu tu drugu garanciju i on je meni rekao da je dobio vizu. Aha, i da dolazi kad? Dolazi on, on je čak i avion izmislio preko Svisvela, preko Ciriha. I znači nije došao na kraju? Ne. Ja sam njega čekala na 3 aerodroma. Možda zamislite, ja sam ušla u avion. Mi se čujemo, ja ulazim u avion. I ja računam, znači, po satnici, vreme unazad, kad treba da stigne na John Kennedy aerodrom u Njujorku, ja odlazim da ga čekam tamo. Njega nema. Odlazim na drugi, na LaGuardiju. To je drugi aerodrom. Njega nema. Ja odlazim u Newark, to je u New Jersey, tamo gde sam bila smeštena. Na Newark, na taj treći aerodrom, ni tamo ga nema. Znači, sačekala sam da prođu 24 sata, jer obično zadržavaju neke ljude. Jasno, da, da. Da provere čisto... Da, možda neko ima forš pasoš, možda neko, nebitno. Ja sam čekala zadnji moment da nije možda u toj emigracijnoj nekoj sobi u kojoj su oni držali njih. Međutim, kad sam rekla ime i prezime, on uopšte nije postojao na listi putnika ni na jednoj, mislim. Naravno. Onda sam shvatila da sam stvarno izigrana, da sam, koliko sam ja
bila slepa, ne znam. Zaljubljena. Ne mogu da nas... Nemam adekvatne reči uopšte. Da, a jele, jeste vi posle kad ste to shvatili, pokušali da nešto od tog novca povratite, se sudite, da nekako dokažete da ste vi njemu to dali? Ne, ja sam samo... ti ljudi su videli da sam ja prevarena. Ja sam nekim svojim radom, kad čovjek sam sebe hvali, to malo možda nije ukusno, ali sam zaslužila neku poziciju u toj Americi da mogu uvek da se vratim. Ti ljudi su... Mater ne mi je bilo žao šta sam ja doživjela. Jer se spremalo mesto gde će on da radi. Ja sam njemu nabavila ženu da ga venčam za papire. Ja mislim da će njemu sad biti mnogo krivo kad se očuje. Pa ne znam, to je njegova stvar. On će verovatno sebe prepoznati ako je uopšte normalan dan danas, pošto sam saznala i znam šta radi. Ali ima ženu, decu? Ne. Vesna, vas jedno pitanje deli od 100.000 dinara. Vreme je da ga čujemo, ali tako? Može. Pitanje broj 6. Da li se plašite da biste opet mogli da padnete na priču momka koji vas je izigrao? Ne. Vaš odgovor je istinit. Vesna, ja vam čestitam, imate 100.000 dinara. Čestitam vam i što tako sa tim osmehom i vedrinom pričate o tome, to je zapravo jedna jako teška priča. Da vam kažem, priča kao priča ima gorih priča. Moja priča je limunada u odnosu na neke druge ljude, šta ljudi preživljavaju u svojim životima. Jeste, ali ja bih rekla da ste vi jedna samosvesna žena i da vam se takva stvar desi, to je, reklo bi, satak na neki ego. Jel mogu tako da kažem? Znate šta, ja ipak kao prvo verujem u Boga. I da nisam osetila to neko ludilo u sebi, ja ne bih otišla, otišla sam na mesto da potražim pomoć kod astrologa. Dajući njegove podatke, ja sam stvarno dobila informaciju da smo mi sudbinski vezani. Ali vi mislite sada da ste sudbinski vezani? Pa sada je to gotovo. To postoji neki period godina do kad to može da funkcioniše. E sad, u zavisnosti kakav je on čovek, kakav sam ja čovek, od događaja. Naravno, to je već neka druga priča. E, ali Vesna, evo ovej, sad mi recite, imate vi neku vezu sada? Ne. Nemate. Vesna, jel vi idete dalje? Čekajte, pre nego što kažete. Simo, Ivice, šta vi kažete? Pa deluje mi da je sigurno na svoje odgovore sad. A šta vi, Simo, kažete? Ja mislim da treba da odustane. Aha. Znači, imamo dva tasa. Pa i ja bih da odustanem. Vesna, odluka je na vama, naravno, kao i uvek. Imate zato 100.000 dinara. Neka ste vi nama ispričali ovu priču, vi ste se sigurno olakšali dušu. Ja sam u stvari se pred Bogom ispovedila šta sam imala da se ispovedim. To je vaš. Što se ljudi tiče, ljudi mogu da misle i ovako i onako. Uglavnom, apelujem svim ženama i muškarcima da vode računa na kakvu priču padaju. Ljudi su danas spremni na sve i svašta da dođu do novca. Tako je, ovde mi je to najvažnije. Ta poruka je odlična. Hvala vam. Laku noć. Evo, čuli ste do kraja i Vesninu priču, ali to nije razlog da ne nastavimo dalje. Idemo da upoznamo sledećeg takmičara.